tvoj glup i ti je stalno laje. Pa idi debeli, veži ga onda kad laje. Te glup je ko ti, ko k***ci. Sluši debeli, mnogo si se obezobrazio, znaš, idi veži to kjera da bi popio, otkazio sam, znaš. Kako da ne, kako da ne, sve trči, sve trči. Znaš šta? Šta? Ko je gazda ovdje, a? Ko je gazda, a? Znaš, reći si ti, ali... Ko te skinu sa biroa, bre, a? Reci kurči što je ubra, ajde obrve ruke, ajde. Ajde se sve. Da vidimo ko je jači. Aj, siso je. Pa mislim ja da imam tako debele ruke, ja bi tebi ovaj... A ne se. ...oborio. Jeste vi ovaj detektiv? Ej, ništa nemoj da mi govoriš. Išao si u grad, vozio si se autobusom, digli si novčanik. Ja sam trebao da tražim novčanik po cijelom Soluniju, ali tako, svaki dan ja to čujem, da? Ne, ukrali su mi note. Note? A to sam, to sam i mislio note. Ajde, pričaj, šta imaš? Pa, odšao sam u svoju sobu. Sreća što je sreda, pa je debeli bar otišao da igra domino u klubu. Ovako ću lakše moći da dođem do rešenja. Kao i u svakom slučaju, trebalo je razmotriti sve date činjenice. Za početak, došao sam do zaključka da je lopov neko od gostiju iz hotela. Međutim, nisam znao ko. Da, setio sam se. Obratit ću se svojoj staroj prijateljici. Sar Hojla Lejka, čuvena Kentimata, što na grčkom znači vidovita. Ona je otvorila svoj špil i spomenula da je saznala za organizovanu trgovinu nota, a trag vodi do centralnog Solunskog parka. Hotelski detektiv. Šta si gulio? Aj, nemoj mi ići debeli ispred nogu više, ne mogu od tebe da živim, čoveče. Vidi ga. Ja znaš ti gde idem, a? Znaš? Ej, dosadan si, znači ne mogu da ti opišem. Znaš ti misliš gde? Jel mi javila žena da je u parku ili nije? Okej, to je kao tvoja neka proverena veza. Proverena. Sigurno. Jesmo se nekad zezdali? Jesmo se zezdali? Ajde, reci mi. Nabroj mi, a? Ali gledam te, imam predosete čoveče u vezi ovo. Ajde se, sedi tu, molim te. Sljedećih 10 minuta da ću utišati, čuo? Nemoj otkaz da pališ. Razumijem še. A šta je, odmah da ga... Ili da... Jok, samo ga pratimo da vidimo. A prati. I samo mene slušaj, molim te, nemoj da improvizuješ, molim te, nemoj nešto po svom drži. Ajde, stavljaj tu masku. Nemoj da se maskiriš, nego se kopče, jok. Nisi u vojsci, pratimo ga, ej!
Pobjede! Evo te vidi koji je kisi, pa vidi da te je za pandemiju. Ne možeš to omati. Mene vidi, mene vidi. A, ne. I šta sad radim, šta sad radim? A, nešto idemo u hotel, ajde. Noći sam usnio neobičan san. Sipe u mojoj glavi. Gomila sipa u mojoj glavi. Nikad neću saznati pravo značenje ovog sna. Jedino se jasno sećam da sam ih poslednji put sanjao kad je Aris pobedio 3-0 Panionios golom u poslednji minutu. I to u polufinalu kupa. Ostalo mi je da pokušam još samo jedno. Da ispitam sve očevice iz hotela. Hotelski detektiv! Napred. Napred. Mene verovatno znate, nemojte više se plašite. Verovatno me znate, ja sam hotelski detektiv. Jeste detektiv. Da, nemojte se plašite ništa. Izvolite se. Samo jedan kratak razgovor. Izvolite se. Situacija je prilično hitna jer... desilo se nešto strašno i da ne, ja moram sada da ispitam sve potencijalne krivce koji su u ovom hotelu. Ne znam zapravo ni odakle da počnem, ali ne bih da vas deranžiram. Jednom momku su ukradene note. Note. Znam, mislim, šokirani smo svi u hotelu i momak je potpuno izbezumljen. Ne znam koliko je važno, ali imam gore jednu komšinicu koja, recimo to da menjam muškarce kao donji veš. Pričajte. Da, pa mi smo navikli na to, obično to traje oko pola sata i... To je soba koja? To je soba broj 313, mislim da razum. I mi smo navikli na to, međutim, sinoć je bilo, ne znam koliko je to, ne znam da li će vas zanimati. Ne, samo pričajte, meni je svaki dete zanimljivo. Da. Pa naime, sinoć je trajalo samo 5 minuta i čuli smo neko teturanje i bebušenje gore. Ne znam o čemu se radi, ovaj... Zanimljiva melodija, bilo. Ne znam koliko je to važno, meni se čini dosta banalno, ali možda će pomoći većem slučaju. A vi možda ovaj, da li mi neko možda malo sumnjiv koji mogao da izvrši takav zločin? Pa ja sumnjim na malo pre pomenutu damu. Od vas koji sobe broj 313. Zavodnica. Da. Složio bih se. Da, dobro. Ništa, sve ovo ću ja imati u vidu. Mnogo vam hvala na pomoći, ako sam vas prekinuo, mnogo se izvinjavam. Nije problem. Javljat ću vam šta se sve dešava. Ne brinite ništa, vaše note nisu u opasnosti, budite sigurni. A debeli, ja ću vam sve, znate debelog dole. Ako nešto imate, možete ili njemu ili meni reći, bez ikakih problema. Moment jedan. Vidite, ova dama baš nije moja supruga i da li me razumete? Da znate samo, diskrecija je potpuno zagarantovana, nemate nikakvih problema. Doviđenja. Hvala. Doviđenja, prijatno. Strašno duša, gde su nam note da ih bolje sakrijem? Ne znam duša. Ovo je duša. To sada nije važno. Hotelski detektiv.
uznemiravati. Vidite vi da piše ovdje, nemojte uznemiravati. Izvinjavam se, molim ti. Ja sam kotorski detektiv. O, da, šta smo skrivili? Nešto strašno se desilo u hotelu, moram samo na kratko s vama razgovarati. Da, kažete. Ako dođem samo na 5 minuta, pošto mi je vaša cimerka treba. Koja cimerka? Ja ne znam vaše cimerke, ali jedna od njih dve je spomenuta. Pa bi želao da porazgovaram. Sad ću te pitam. Ej, onda je neki hotelski detektiv. Da, bio je sa mnom, ali za noce ne znam. Dobro, ajde, je vam bar nešto sumnjivo bilo ovih dana od kad ste? Ste vi primetili nešto sumnjivo? Pa jeste sumnjivo. Baš bi mogli da vidimo. Mislim, evo, s našeg prozora se tačno vidi. Znači, tačno se vidi bazen i tačno se vidi jedan momak koji svaki dan, svako večer šeta oko bazena. Sumnjiv je. Šeta se na jednu stranu, ulazi čak i u bazen, prazen. Ja ću vam javiti, odmah ćemo razgovarati s momkom, ako ga nađemo i ujutru ćete već imati. To je neki momak, onako, radi sklekove čisto pored bazena. Da, ja sam ga primetio, moram da priznam. Hvala vam Bogu, vi samo nastavite da spavate, samo da znate, diskrecija je 100% zagarantovana. Mene apsolutno ne zanima šta vi radite ovdje. Da, dobro, vi ćete sad uznemiravati više, ovako se potresla. Izvinjam se s vama. Ništa. Ajde, gdje? Doćenje. Zdravo. Da, rešenje je bilo na dohvat ruke, ali odlučio sam da debeli povučem poslednji potez. Svi tragovi vode na nekog tipa koji je sumnjiv, ja sam vidio prije par dana, tu oko bazena se šeta. Molim te, idi, proveri ću šta se leš, kako mi javi. Sviša. Nemoj ovo da usereš, ima da ideš nazad u lekaru. A neću šetiti. Ajde, prišli tamo, prišli tamo. Dečko, ako si me dobro čuo, nešto sam te pitao. Izvolite. Neke devojke iz hotela su videla nekog sumnjivog tipa da se mola. Da li znaš nešto o tome? Znam. Dečko su nestale note. Otkud ti to znaš? Ako ne bih znao, video sam ga. Video si ga? Je ti nešto znači Aliluja i Bogorodice Djevo, a? Došla maca na vratanca. Otkriven si, čoveče. Si mislio da možeš hotelskom detektivu da umakneš, a? Nema tu, bre. Nas niko još nije prešao. Odba sam ja shvatio tu malu igricu tebe i tvojih pomoćnika, znaš? Je li tako da ti je ona cura iz sobe 315 dala note, je li tako? Nije tako. Misliš da ovaj genijalni mozak nije sve prokljuvio od samog početka, a? Misliš da nije, a? Tebe li vodi ga dole? Prokleti Joe, opet me uvati. Pogledajte dobro ovu sliku. Ovako završi svako, ali baš svako ko se nameri na hotelskog detektiva. Hotelski detektiv. Mm.
kažeš ti, šef? Još jedan vrlo komplikovan i zamišljen slučaj smo rešili. Ja mislim da je to... Jesmo, debeli, jesmo. Čak si i ti prvi put u životu odigrao malo važnu ulogu. Samo znaš te sve što razmišljao? Može. Popravljaš se malo, ali... Mogu mi da smršaš i malo čoveč, a? Ovo je. Ovo je sve. Dobro. Ne, ne treba nam to. Nije tako, nego kako? Mislim da ja mozak nisam... kako mi se smeška, it's alright, cocaine.